Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje, tačnije 174. I ove srede zanimljive teme i gosti. Pričat ćemo i slušati dobru muziku, potom pričati o veterini, ali i o cveću. Želim vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije U ritmu grada. Gledate Ritam grada. Uz muziku i pesmu sve je lakše. Kompletan tretman psa po želji. Cveće za sve prilike. Čovekov najbolji prijatelj. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Pozdravljam puno slušajci i gledalce radio televizije Stara Pazova. O muzici u narednim minutima, moj vaš gost Sava Grubić. Dobro mi došao. Bolje vas našao, dobar dan svim gledalcima. Kako si? Pa hvala na pitanju, dobro. Malo nam je toplo napolje, ali eto, doputovali smo dobro, lepo. Dobro, kada je zima, što je zima, kada je leto, što je leto. Jeste, nikad nam ne odgovara. Jel ima posla, recite mi? Ima posla. Može da se zaradi? Zarađuje se fino, imamo posla, konstantno radimo. Ne žalimo se. Tako je, bend po potrebi. Bend po potrebi, uglavnom radimo aranžerske svirke, klavijaturista moj i ja i pevačica po potrebi. A ko želi, on traži bend i neke veće svirke, tako da uvek ima mjesta za sve. Kada je repertoar u pitanju? Tako je, pa kada je repertoar u pitanju, tu smo svestrani. Moramo da ispoštujemo svakog gosta, da sve bude po propisima. Da... A što ti inače voliš? Pa ja najviše volim neku pop, zabavnu muziku, to ja volim baš i da slušam i da pevam za sebe kod kuće, ali šta da radimo, danas je došlo tako vrijeme da moramo da pevamo i ono što ne volim. Radi si veselja? Radi si veselja, radimo i krštenja, sve vrste proslava, rođendane. Jesi planirao da snimiš nešto? Ti pa planirao sam. Da bude, pa planirao sam. Pa neki spot? Pa nadam se u skorije vrijeme, eto, možda već ove, a ako ne, možda sljedeće godine, da će Bog, vidjet ćemo. Nadam se. Gdje možemo da te gledamo, slušamo? Pa, uglavnom su tu u Pančevu, po Beogradu, tim nekim kafićima, klubovima, u okolini Pančeva, tim okolnim selima. Tu smo. Tu možemo. Gledat ćemo te do godine. Tako je. U Zvezdama. U Pinkovim Zvezdama sam sljedeće godine, u ovoj drugoj sezoni. Prijavio sam se, prošao sam tu audiciju. Pa ćemo vidjeti dok ćemo da doguramo. Nadam se. Šta Savu razlikuje od ostalih pevača koji pa, jako vas je, puno vas je pevače, pevačica, stvarno vas ima... Pa ja nikada nisam volao da pričam toliko o sebi, više sam volao da drugi to prokomentarišu i da pričaju o tome, ali
uvek sam bio skroman, šta da kažem. Tako da, više volim da drugi kažem. A šta ćeš kad postaneš zvezda? Pa, ne znam, ja to nikada tako nisam gledao, ali ako bude do toga došlo, vidjet ćemo. Da mi pozovemo Miljana da nam se pridruži, pa da mi malo zapevamo. Može, naravno. Ima tako malo, ja bih teo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim. I ne bi jedan trag u snegu sa mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim. I ne bi jedan trag u snegu sa mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Baš toliko sam bez tebe dušo propao. Moj jedini greh je ljubav, nedostaješ mi toliko da boli. Zašto da živim za tebe, sad sam senka iz prošlosti što uzalud te moli. Moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe, nekom si med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kazna dođe, nekom si med i slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. I danas sve žene oko mene nosi me ko talas to ludilo. Ali pak na svakoj ja tražim oči njene i pucam ko staklo sam sa sobom. Progoni me kao sena, čak i onda kad je nema. Ostala mi je u krvi ko pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim kako njene slike palim. Cigani me kući prate, ma samo svirajte onu moju. Noćas mi nisu sve na broju, ja samo tražim propast svoju. Pijem da ne mislim na nju, bolje i pijan nego. Uglavnom je to ovaj repertoar koji se peva i koji ti voliš da pevaš. Tako je, jeste. Volim da pevam te pesme, to je repertoar koji i sviramo na svirkama. Tako da... Kako se bira uopšte repertoar? Je li samo razlikuje kada su svirke i kada je gostovanje, recimo, nekom klubu? Pa naravno, razlikuje se. Zavisi od atmosfere, zavisi od proslave, zavisi od vrste svirke koju sviram u tom trenutku, tako da krene moramo da prilagodimo se. Krene se sa nešto po svome, pa se onda vidi na osnovu. Naravno, naravno. Krenemo uvijek s nekom baladom, otvorimo lagano neku svirku i onda vidimo kako nas put nanese. Kako bi pesmu volao, recimo, da snimiš? Šta bi volao da snimiš? Pa ne znam, ja najviše volim
Željka Joksimović, to mi je omiljeni pevač, voleo bi nešto u tom nekom fazonu da snimim tu neku pesmu, tako da, eto, to je neki moj cilj. Nadam se skorije vreme. Prilaze? Prilaze, ne žalim se za to. Imaju muzičke želje? Imaju muzičke želje i čestitke. Dobro, stigneš li sve da ispuniš? Stignem sve da ispunim, moram da ispoštujem sve. A za ostale članove benda, mislim, mi možda i oni bi hteli da priđu i gitaristi, recimo Miljanu ili... Pa naravno, Miljanu isto prilaze, samo što... A nekako si ti tu, nekako si ti tu prvi koji je na prvoj liniji fronta? Pa dobro, oni su uvek skromni, i gitaristi, i klavijaturisti, i bubnjari, oni su uvek skromni, kao njima obožavateljke ne prilaze. Oni uvek to sve prebace na pevača, ali mislim da smo svi uglavnom podjednaki, ali... Dobro, to je do njih da procene. Da nisi pevač, možda bio bi neki sportista? Pa jeste, bio sam sportista. Trenirao sam košarku. Dobro, nema leba u košarci ili... Pa ne, nego me povreda omela, pa sam morao da prekinem. Da, koleno sam povredio. Inače, nastavio verovatno time da se bavim i ne bi se li bavio muziku. Pevao bi za drugare. Kada ne pevaš, kako odmaraš svoje slobodno vreme? Provodim vreme sa svojim drugarima, prijateljima, porodicom, sa devojkom. Uglavnom, eto sad, pošto je toplije vreme. Devojka peva i ona? Pa ona peva isto za sebe, lepo peva isto. Dobro. Da. Znači, bit će možda neki duet? Pa, ako da, Bog. Da. Nadam se. Dobro, u planu je znači neka pesma, očekujemo možda neku nadamo pesmu. Nadamo se, uskorije. A možda je duet sa devojkom? Možda i duet sa devojkom. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala, prijatelji puno. Naši, mislite, pozdravljaju. Hvala tebi, hvala Miljanu. Hvala puno. Kada bude nova pesma, dođi malo da je prezentujemo. Biće mi drago da prisustvujemo. Uveseljavamo naše gledalce. Hvala puno. Sve najbolje. Takođe, sve najbolje. Svakog dana kad ti sama ostaneš, na mene pomisliš i more suza isplačeš. Po ko zna koji put od nje ti dolazim, legnem kraj tebe i njenim miricom te probudi. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom, drugom, trećom spavam, ubijam te, da te čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne volim, tad lažu te. Kako bi te ja, koji to imenima, ove noći željo zvao, kad odam da si ti na njegovim ramenima, a moj dako sad je stao. Ne dozvoli da provedem sam još jednu noć, ili dođi ili zovi hitnu pomoć. Ne dozvoli da provedem sam još jedan dan, ja bez tebe ni na kopru nisam siguran. Kada te vidim prorade hormoni, jer ti si glavna premija. Grudi mi tesne, žalje mi pobesne, treba mi anestezija. Ma nemoj da si luda, ma nemoj da te stid, samo mi kaži kuda, hoćeš u zid, u zid. Telo vreteno, svaki pogled u srce me dira, baš mi medeno, đavo s tobom ne da mira. Ajde vreteno, ko da ne znaš da nisam odleta, meni medeno, đavo s tobom mira ne da. Ja sam Žarko Stepanov, gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Nebojša Maksimović, moj vaš gost iz Mladenovca. Dobro mi došli. Hvala vam puno na pozivu. Pozdrav za sve vaše gledalce. Bavite se zanimljivim poslom, posao koji volite, mada ste ekonomista po struci. Jeste, da. Ali nećete još dugo biti u ekonomiji, posvetit ćete se. Pa posvetit ću se u svakom slučaju. U principu radi se o Sky grupi koja će se baviti u principu, tako da će svakako ekonomija biti prisutna tu, tako da radi se neki projekat koji je malo veći od samih salona, znači u pitanju je grupacija koja će imati u sebi jedno 6 osnovnih nekih delatnosti kojima će se baviti, ali iz oblasti groominga
tako da u principu očekujem da će to biti nešto. Dobro, da, potpuno... da prevedemo gledalcima, šišate. Da, da, u pitanju uređujete pse, jeste. Nalazite se u Mladenovcu, ali otvarate i u Požarevcu ili u Kraljevu. Tako Požarevac i Kraljevo se da radi, trenutno radi salon u Mladenovcu. Saloni u Kraljevu i Požarevcu počinju sa radom krajem augusta, tako da to je u planu. Dobro, Nebojša, u pitanju su kompletni tretmani ili tako, kupanje, yes, raščešljavanje. To mi je jako zanimljivo, to raščešljavanje. Raščebavanje. Je li moguće da toliko da. Zapustite? Pa to je generalno najveći problem, znači kod vlasnika pasa, upravo neredovni tretmani, neredovno održavanje, češljanje, nepravilno kupanje, da kažemo, ajde, tako da u principu kada vi okupate psa kog prethodno niste raščešljali, koji češljamo već... ga pre kupanja ili ga češljamo posle kupanja? Pre kupanja se češlja pas, tokom sušenja se fenira, tako da se i tad češlja, ali u periodima između naravno uvek mora da ga češljate kako ne biste doveli dlaku u stanje gde pas kasnije mora da trpi određenu vrstu bola da bi se to rešilo ako želite da se to raščeba, ako ne želite da ga ošišate skroz na kratko. Sečete nokte, jeste, farbate, to... uši, rep, sve, šapu, sve, nogu, telo. Da. Sve. Je li to sad neki modni trend da ofarbamo psa? Pa, negde u svetu da, kod nas još uvek to nije zaživelo, kažem, tako da u principu... Kada sretnu psa koji je ofarban, da, to... Je li tako dlaka raste? I šta vi onda kažete? Pa ili se date u raspravu sa njima, odnosno objašnjavanje, ili se okrenete i kažete samo jednostavno ne i to je to. Sa kojim ste se psima do sada? Kod nas su najčešće, znači, trenutno ti mali beli psi, bišoni, maltezeri, pudle su dosta prisutne kad su u pitanju ti tretmani, onda patuljasti šnauceri, lagoto romanjolo, crni ruski terijeri od nekih većih pasa, zlatni retriveri, labradori, tako da u principu ima dosta rasa koji se kao kućnih ljubimaca, čiji vlasnici vode računa o njihovom održavanju, tako da kažem jednostavno, eto, malo češće kada bi to radili ne bi bilo na odmet u svakom slučaju, ali za pohvalu u svakom slučaju što se tiče našeg podnevlja ovde. Šišate pse, ali ljude ne biste znali da ovo šišate. Ne bi se usudio. Mada je to isto makaze i to je tako. Jeste, to sve isto. Nama je to isto, ali vi biste se usudili, a sad na što bi to ličilo, to sad to je, ne znamo. Da, lepota i oko posmatrača, može bi ličilo, možda ne bi nekome, tako da... Koji su psi zahvalni za rad? Ima li neposlušnih pasa? Kako ima neposlušnih pasa. Reagujete kada je i vlasnik tu? Pa morate on da na budete... kameri može da gleda šta bi u stvari radili. Apsolutno, da, može da posmatra ceo tretman. Pa morate da budete dominantni u odnosu na psa, tako da prosto vi ste ti koji vode glavnu reč, on je kod vas na tretmanu i prosto morate da uradite psa jer je vlasnik njega doveo tu zbog toga. U principu, neke metode sa kojim smirujete psa jeste prvenstveno da smirite sebe, da budete smireni dok radite psa, jer svaki neki negativan, vaša negativna energija reaguje apsolutno na psa. Jako je teško raditi neke pse kada su vlasnici prisutni direktno tu, ako nisu iza zida u čekaonici, tako da u principu trudim se da ako žele da budu tu, da budu u čekaonici i da posmatraju sve na televiziji, tako da... Jer vlasnici preteruju, životinje poistovećuju sa svojom decom. Pa ima i tih stvari, tako da u principu, generalno svi mi volimo svoje pse, tako da možda i ja preterujem, ali u principu sve je to u nekim granicama. Jel kažu da pazite kao šta radite? Naravno, budete nežni uvek, prema... uvek to je prvo i osnovno što kažu pre nego što odu. Tako da u principu morate da vodite računa o njihovim ljubimcima jer prosto to su članovi njihovih porodice i to morate da prihvatite tako. Jel postoji neki trend inovacije kada su frizure u pitanju? Jel vi predlažete, vlasnici pa, predlažu? Pa predlažem uvek, ali to je uvek ta neka klasična varijanta frizura kod nas jer se ljudi ne upuštaju da rade, boje se, mislim to je dlaka koja raste generalno, tako da nikad ne treba ljudima da bude žao da probaju nešto novo na njihovom psu jer ako... Mislim, prosto mogu i oni da eto budu malo upadljiviji u odnosu na ostale rase svoje, tako da. Ovdje vidim podšišavanje njuške, vrata, šapica, da, to su repa, neki higijenski tretmani, znači koji su redovni da bi prosto eto ti psi između šišanja bili uredni. Njuškica zbog vode, zbog hrane, šapice opet zbog izlaženja napolje, tako da u principu taj sanitarni deo, eto zbog
prosto da bi se vodila ta neka higijena između tih šišanja. Tako da. Ima li razlike mušice, ženke? Nema razlike u principu, znači prosto stvari socijalizacije psa, ako je vlasnik socijalizovao svog psa, nije bitna ni veličina, ni rasa, ni pol, tako da. Takmičenja sad je pauze, ali tako, skoro ste bili, gdje ste bili u Bunjevačkoj banji? Pa nije, pauza je radnim danima, ali vikendi su sada, znači, rezervisani za to, od proleća, leta, nešto malo u jeseni, tako da u principu kod nas ima dosta izložbi, svakog vikenda možda minimum dve, tako da u principu čak razlikuje više. Se priprema psa za pred izložbu? Razlikuje se samo održavanje dlake kroz tretmane, prosto vi morate da održavate dlaku psa, show psa koji je za izložbe, malo drugačije nego ove pet varijante kućnih ljubimaca, tako da u principu... Jeste osvajali nagrade? Pa da, naravno, uvek, tako da u principu imamo dobre krvne linije i sibirskih haskija koje inače imamo u našoj odgajivačnici, patuljaste pudle, crne, tako da u principu da. Možemo se pohvaliti sa rezultatima. Tako. Vi manje više, ali imate devojku koja? Jeste. Znači, to je ovaj moja bratanica koja je handler profesionalni, tako da ona je zadužena za taj deo, da kažemo, handlinga, izvođenje pasa, prezentovanje kod sudije u ringu. Nije ni malo jednostavan posao, iako mnogi misle da je to samo protrčati krug. Treba psa prezentovati onako na pravi način, da se vidi svaki kvalitet tog psa, tako da u principu, i da sakrijete svaku manu koliko ima. Jel se slažete sa odlukama žirija ili možete, odnosno sudije, ili možete da... Pa znate kako ono, ko gubi uvijek ima pravo da se ljuti sad. Tu ste da se složite, da prihvatite odluku, ali to je to. U principu većinom da. Šta nas očekuje u narednom periodu? Za takmičenje u pitanju, gdje idete, gdje ćete nastupati? Pa evo, sad je pomeren Golubac kod nas, nešto treba da se održi, ali u tom momentu su bile neke poplave, tako da je te ljude u tom kraju zadesila neka onako nepogoda, nesreća, tako da u principu ona je pomerena sad za 22. august. To je nešto u planu, a trenutno ništa, nešto više od toga, kažem, jer sam zauzet oko ovih salona koji se otvaraju, tako da u principu Golubac je neka naredna destinacija gdje... Ako želimo da budemo moderni, recimo takav ram da imamo, možemo do Beograda da dođemo u vašu optičarsku radnju, bavite se zanimljivim stvarima i ekonomija i ramovi. Šta predlažemo gledaocima pre nego što uopšte razmisle da uzme ljubimca? Pa, konkretno psa. Apsolutno treba prvo da, pre nego što se odluče za psa, da se raspitaju o njegovom karakteru. Znači, da li bi im odgovarao karakter neke rase ili ne, pa onda da pristupe, znači, tom nekom analiziranju te rase, kakve su im potrebe, da li oni mogu da posvete dovoljno vremena da izvode tog psa, koliko je njemu potrebno, da ga istrčavaju, da ga hrane. Raščešljavaju. Apsolutno, neke pse prosto morate da im posvetite jedan dobar deo svog života i vremena da bi on izgledao tako. Uvek kažem, kratko šišanje uvijek dolazi u obzir ako nekom odgovara temperament nekog psa, ali nema vremena za održavanje dlake. Tako da u principu... Za sada mačke ništa, za mačke sada se mačke inače, jer se i mačke šišaju? Mogu da se šišaju, ima rasa mačaka koje mogu da se šišaju, tako da u principu ipak je to neka druga vrsta prilaza životinji, tako da u principu... Je li vas pas nekad ujeo, je li negativno reagovao na vas? Pa da reaguju, neki psi reaguju, da, koji nisu socijalizovani, tako da u principu ima pasa, ima tih nekih pehova, nisu oni veliki, nisu opasni, tako da u principu svi su uglavnom onako mirni kakvi treba da budu. A kada su cene u pitanju... Pa cene su dostupne, cene su dostupne na sajtu, znači www.grooming.rs, tako da u principu ceo cenovnik je dostupan tu po rasama, ide po veličini psa, tako da ide... Ponove što žele, kupanje... Apsolutno jeste, da. Šišanje... Apsolutno, da. Znači, po tome se cena i... Jeste, idu znači varijante od nekih 1.500 dinara, pa najviše što se tiče tih nekih osnovnih tretmana. Rasa. Nebojša, hvala lepo što ste bili moji gost. Prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vam. Želim vam puno uspeha. Kada smo u Mladenovcu, možemo doći Svatite, do naravno, Petra. Svatite, naravno, Požarevac, Kraljevo, gde god želite, uvek. Sad imam nešto za vas. Nagradit ćemo jednog gledalca. Jeste. U pitanju je znači Sky Groom Club kartica. Ona ima svoj redni broj. U koverti se nalazi uputstvo kako se kartica aktivira i što se tiče pogodnosti koje ostvaruju sa njom. Tako da u principu, evo, ja ću da ubacim tu karticu u ovu kovertu, pa vi odlučite kako i kome ćete da... Poštovani gledalci, 310 011 ili 310 171. Hvala lepo. Hvala vam. Želim vam puno uspeha i dođite mi opet. Hvala puno. Prijatno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Svake srede u 18. Pozdravlja vas bend Nežni neizbežni.
Poštovani gledalci, o cveću, aranžmanima pričamo, o nečemu što nam je tu u komšiluku, na dohvat ruke, tako bih rekao, u Novoj Pazovi. Gordana Krivošija, moja i vaša gošća. Dobro mi došli. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Novopazovčanka ste i pravite zanimljive aranžmane za sve vrste svečanosti. Jeste. Eto, počinjemo znači sa nečim novim, znači sa nečim što je moj hobi od detinjstva faktički, a sad pokušavam da eto toga napravim i biznis malo ozbiljniji. Dobro, ovdje vidimo nešto sa pomorandžom. Jeste, jel ovu pomorandžu možemo da pojedemo ili pa ne? Pa nije baš preporučljivo sad kad je već u aranžmanu. Dobro. Poprimila je razne ukuse i mirise od cveća. Da, ja to nazivam osvežavajući letnji voćni aranžman. Nešto novo interesantno, znači ta pomorandža to daje neku svoju boju, iskričavost, svežinu, gore se nalaze bele ruže, jedna mala cinija i tako svašta nešto pomalo i čini mi se da je drugačije nego ono što smo do sad imali priliku da vidimo u cvećerama, kupimo i tako dalje. I pritom, izvinjam se, ovaj aranžman je recimo za prvenstveno za restorane, znači za stolove na svadbama, na rođendanima, krštenjima. U kućnoj varijanti, naravno, svako to može da napravi za ovdje vidimo isto nešto aktuelno. Jeste, ovdje aktuelno. Naravno, ja se uvijek trudim da koristim ono što je sezonsko cveće, znači što je trenutno dostupno sa naših njiva, od naših proizvođača. Uvozno cveće, samo ono što nemamo mi, ne proizvodimo, ili ako nije sezona. Znači, mislim da treba dati podstreka našoj proizvodnji u svakom slučaju. Naravno, tu je odmah i cena povoljnija, nešto što je proizvedeno ovdje je povoljnije nego da je uvezeno, naravno, iz inostranstva. A šta se uvozi, koje se neko cveće i uvozi? Kako da ne, znači, ruže, Holandija, Italija, znači, margarete, gerberi. Imamo i naši proizvođača, ali, kažem, dosta toga je uvoznog. Kako se dogovarate sa kupcima? Sa kupcima? Pa kupci žele nešto lepo i nešto, naravno, u ovoj našoj finansijskoj situaciji povoljno. Tako da ja se zaista trudim da izađem u susret i to može biti, razne su varijante, izvoli toliko novca, napravi mi nešto lepo, znači bitno mi je koja je prilika, koliko godina, koji je pol, znači u pitanju. Recimo da ako je slava, onda naravno tu bude nešto i krupnije u smislu neko voće, neko vino u korpu, tako da to zovemo 3-1 aranžmani. I tako, znači, uglavnom pogledaju ono što sam trenutno radila, do sad radila, u stvari što je na Facebooku izloženo i od toga nešto me usmeravaju ili traže konkretno aranžman koji je već urađen. S tim što moram da napomenem, ja ne mogu da napravim dva identična, znači prosto i mislim da je to sasvim u redu, svaki je znači originalan na svoj način. Bez obzira što je isto sveće korišćeno, ima on nešto drugačije. Gledalci mogu da posjede vašu Facebook stranicu, naravno, da pogledaju. Naravno, Goga cvetni aranžmani, Goga sa 2G, G-O-G-G-A. Inače, zato u detinjstvu su me zvali Goga i onda mi je tako nekako asocijacija na one lepe livade cvetne kojima sam odrastala i taj naziv za nešto što želim da ugradim u taj neki svoj budući posao. Ekonomista ste po struci, pretpostavljam da imate mnogo posla, ali kad dođete kući, kad pravite aranžman, to vas nekako opušta. Jeste, to je zaista jedna velika relaksacija i koliko god i ovaj posao traži, znači ulaganja sebe u smislu razmišljanja, truda, da se nabavi, da se odvoji neko vreme, mnogo, mnogo više vraća. Znači, jel postoji neki trend ili se jednostavno igrate sa cvećem? Ja se trenutno igram sa cvećem i to se dopada s mojim kupcima i nameravam tako i da nastavim. Znači, pratim naravno neke trendove, pogledam šta drugi rade, čisto da ne zalutam suviše u neki svoj lični ukus. Jer trudim se i tek kad budem imala i svoj prostor, znači u kojem ću to ozbiljnije da radim, da zadovoljim, pa ne mogu da kažem gotovo sve ukuse, ali većine mojih. Umjesto pomorandže može da bude limun, ili tako? Šta još može da bude? Recimo konkretno u tome, za sad to mi je palo na pamet da stavim u taj aranžman. Inače, zelene sitne jabuke mnogo lepo izgledaju na stolovima kada se kombinuju sa cvećem. Naravno, grožđe, svašta, bukvalno. Sve što pogledate oko sebe, asocira vas
sad kad se bavim tim, asocira me kako bi to mogla da upotrebi. Rekao smo, radite sva slavlja, pretpostavljam da vide majere za mlade. Naravno. Sad, evo i prilike možda da najavim, to je već na Facebooku postavljeno i najavljeno, znači za septembar i oktobar svi bidermajeri će biti po promotivnoj ceni, sniženi 30% u odnosu na redovnu cenu. Tako da ako je neko još uvijek nije ugovorio, može da se obrati, da me pozove telefonom ili porukom preko Facebooka i može da pošalje recimo i neku svoju fotografiju nekog bidermajera koji se dopada posebno nešto, pa da vidimo, da se dogovorimo da li je to mogu da... Za sada nemate prostor, za sada sam putem interneta ili lično da dođu do vas? Da, mogu da dođu i lično, znači nemam neki namenski prostor, ali naravno uvijek mogu dođu i kod kuće i aranžmane isporučujem Nove Pazovi, Stare Pazovi, znači tu u našim okolnim mestima. Dovozim na kućnu adresu. Gordana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam puno na pozivu. Prijatelji naše emisije vas puno pozdravljaju. Hvala. Želim vam puno uspeha. Hvala. I dođite mi opet. Naravno. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Rada Đuričin. Poštovani gledalci, u narednim minutima o zanimljivoj temi, o pansionu. Za pse, ukoliko razmišljate sada su godišnji odmori, gde biste, šta biste, postoji pansion za pse i to u Boljevcima. Vojislav Ilić, moj gost, dobro mi došli. Težak početak sa frustrirajućim završetkom. Vodi prosto u kliše, bolje vas našli. Tako je, u pansion ili hotel već kako hoćete, u Boljevcima se nalazi. Da, da, da. Nekih 7 godina već postojite. Ja mislim tako. Toliko je prošlo vremena od kad me je žena naterala da svog najboljeg drugara uvedem u biznis iz koga sad ne možemo da... Šta nam radite, žena? Jeste. Ali u ovom slučaju to je dobro. Je li gospođa pomaže? Da. Pa mislim, to je ono porodična manufaktura i svi sreni i svi moji učestvujemo u svemu tome, pomažemo kad neko nije tu, kad mi odemo na odmore, kad smo umorni ili kad imamo neke druge obaveze, uvek je neko iz familije tu da pripomogne. 30 pasa je neki... Pa to je kao kapacitet, odnosno imamo 30 soba, odnosno 30 odvojenih prostora u kojima psi borave kada nisu u dvorištu. Imaju svoje ležaljke, imaju svoje posudice za hranu, za vodu, potpuno su odvojeni, mirni, da ih niko ne uznemirava, da mogu da lepo odremaju, odmore, nisu u vizualnom kontaktu sa drugim psima, tako da mogu da se opuste i da se odmore. Postoje i aktivnosti? Da, to je sad ono kao priča tipa all inclusive, pa sad ono vežbe i igranja. Da, negde u ovim letnjim mesecima kada je ovako vreme kao danas, onda ih pustimo da istrče napolje negde oko 6:30, tu između 6 i 15 i 15 do 7, to je vreme kada ih puštamo da izađu, onda se oni malo poigraju, obave svoje fiziološke potrebe, ostaju nam dovoljno prostora da sve to očistimo, dezinfikujemo ako treba, neki put mora i to da se radi, da serviramo doručak, novu vodu i onda uglavnom ako je vruće kao što je danas, na primjer, onda stoji ispred vrata i čekaju da ih pustimo da se vrate nazad pošto je prostor klimatizovan, pustimo ih da se vrate, ostanu tu dok doručkuju, onda ih ostavimo jedno sat i po da otprilike to malo svari, da malo napusti želudac kako ne bi komplikovalo njihove dalje aktivnosti i onda ih malo opet pustimo da izađu napolje da opet osete, ali ih ako je toplo kao što ovih dana odmah vraćamo nazad u klimatizovan prostor i puštamo ih tek popodne tamo kad se malo ova jara smiri, iako u dvorištima imamo i drveća puno, imamo i suncobrana i ovih nasrešnica od trske i sve to pokušamo, ipak je mnogo vruće, čak i za njih je ovo mnogo vruće. Postoji i veterinarski nadzor. Da, to tako kažem, veterinarski nadzor, naime, ja sam veterinar, pa onda ja obavljam taj deo posla. Na svu sreću, opet, nemamo mnogo problema sa psima, jer to su uglavnom psi koji su zdravi, jer vlasnici ne bi ni odlazili na put da im je ljubimac u nekom zdravstvenom problemu. Ima, dešava se do duše da moji prijatelji ili prijatelji mojih prijatelja ili, ne znam, pacijenti kod nas iz naše ambulante na fakultetu da zamole da u nekom postoperativnom periodu ili nekoj rekovalescenciji ostanu kod nas, ali to se onda svodi samo na kontrolu, eventualno aplikovanje neke dugotrajne terapije. Za sve probleme trudimo se ipak da kontaktiramo veterinare koji su nadležni za pse, odnosno njihove, što bi se reklo, kućne veterinare i sa njima smo u konsultacijama ako postoji nekakav zdravstveni problem. Jer se teško odvajaju od svojih ljubimaca?
Pa mislim da to mnogo teže pada vlasnicima nego ljubimcima. Vlasnici imaju malo taj trip i uopšte mi imamo taj trip da im pripisujemo neke osobine koje oni u suštini nemaju i da pokušamo da od njih pravimo ono što oni nisu. Psi su životinje koje žive u sad. Oni ne zaboravljaju juče, ne razmišljaju baš nešto preterano sutra, ali onog trenutka kada vlasnik zatvori vrata pansiona, sedne u kola i ode, otprilike za 5 minuta pas će da se preorijentiše, da kaže da, dobro, bio mi onaj, dobro, sad više nije taj, ovo je sad moj gazda, ovo je onaj kome se ja obraćam, ovo je onaj koji pomaže, onaj koji daje vodu, onaj koji daje hranu. I psi nemaju baš nikakvih problema s tim. Vlasnici imaju prvo da shvate da će to da ide tako glatko, lako, puno je njih pitalo, a hoće on mene poznati kad se vratim? A hoće, poznaće kako da neće, ali će to neko vreme da provede u okruženju kojemu sasvim odgovara. Pas je životinja čopora i on se mnogo prijatnije i bolje osjeća kada je u društvu četvoronožnih prijatelja i oni vrlo brzo se tu dogovore ko je alfa, ko je na dnu, ovaj, i oni to vrlo brzo uspostave te svoje relacije i odnose, teško ih menjaju. I ono što je interesantno, čak ne mogu ni da kažem da, znaš, postoje neke dominantne rase. Ne, postoje jednostavno dominantni psi kao karakteri. Imali smo neku čiju mešanku koja je bila ovakva, komandovala je kompletnim dvorištem, zavodila je red, ona se družila s kim je ona htela, kad je ona htela, kako je ona htela i kad je ona nadrndana, svi moraju da se skloni, da ostavi njoj prazan prostor. Iako je ovoliko, mislim, imala neki 90 godina. Iz razno raznih razloga dolaze kod vas ili kad su godišnji odmori slavlja ili recimo neka prinova u kući. Da, ili... da, da. To je lepa, aj kažem novost, ali je to lepa informacija da naši ljudi pokušavaju i idu sad više ka tome da shvataju stvarno potrebe pasa onakvim kakvi oni objektivno jesu i da shvataju da dolazak prinove, slava, bilo kakva u durmu u kući, krečenje, donošenje nameštaja, da sve to unosi nemir u životinju i da je onda mnogo pametniji s aspekta životinje ostaviti kod nas, pogotovo ako je to životinja koja je navikla da dolazi kod nas, znači ako je naš stari klijent, odnosno stari gost, onda je pre svega životinji mnogo lepše da taj neki frustrirajući moment pretumbacije po stanu, dolaska majstora, odlaska majstora, da to provedu kod nas i da se posle toga vrate u svoj stan i u svoj mir i da bude sve kako treba. Gledalci mogu da posete odličnu internet stranicu, odlično zamišljenu. Hvala. I da se raspitaju o svemu. Kažite mi, rekli smo 30 pasa, oni su bezbrižni. Jel vlasnici zovu da pitaju kako su im ljubimci? Kako da ne, kako da ne. Stalno smo u komunikaciji, pogotovo sa onima koji imaju strašnu potrebu da vide šta im radi duša baš sad u ovom trenutku. Šaljemo im snimke, šaljemo im fotografije, SMS poruke, razgovaramo telefonom. Jedna gospođa čak imala potrebu da čuje kako pas laje, pa smo da morali mučenika da isprovociramo da laje, ne bi li ona čula da je njena duša u redu i da je pozdravlja puno. Predajte i na fakultetu da. U Beogradu. Da, da. Jel deca rado upisuju veterinarski fakultet? Kako ih i ono pitate? Iz kog razloga ste upisali? Da, da, da. Pa to je jedna anomalija, nažalost, koju ja mislim da će nam trebati jako dugo vremena da to prebrodimo. Puno mojih đaka, ja im nažalost na njihovu nesreću predajem već na prvoj godini jedan izborni predmet na kome razgovaramo upravo o tome što si sad rekao i onda volim da ih pitam što su pisali veterinu i velika većina, ja sad ne mogu da budem toliko psiholog pa da budem precizan da kažem 90% njih to izjavi što to stvarno iskreno misli, a 10% zato što je to društveno poželjni odgovor, ali strašno puno njih će da kažu da su pisali veterinu zato što vole životinje i onda se vrlo naljute na mene kad ja kažem da je to neadekvatan razlog zašto bi se veterina upisala. Jel, to je otprilike isto kao kad biste pitali stomatologiju, a oni kažu upisali stomatologiju zato što vole kvarne zube ili ne znam, upisali rudarsko-geološki fakultet zato što vole sirovu naftu i mrki ugalj. To je, mislim, nije primjereno, nije logično. Veterina treba da se upiše zato što će neko shvatiti da će obavljanjem tog posla moći da obezbedi neophodna materijalna sredstva za svoju egzistenciju. Znači da treba da radi posao koji će mu omogućiti da može dobro i kvalitetno da živi, da mu taj posao ne smeta, da mu leži. Da, treba ljubavi za životinje, jer to ne može da radi neko ko ne voli životinje. Ali ne treba to da bude razlog zašto je upisao veterinu. Veterina je posao, veterina je biznis kao pravo, kao to što ti radiš. Mi smo uslužna delatnost kao konobari, kao umetnici, kao... Mi pružamo uslugu. Vole li studenti vaše predavanje? Dolaze li? Pa dolaze, moraju. Statut ih primorava. Ja ih teram da dolaze.
Kad kažem teram, imam svoje metode kako da ih navedem da dolaze na ta predavanja. Predajem drugačije, predajem druge predmete, ne one uobičajene koje neko bi očekivao da može student da sluša na fakultetu kao što je veterinarski. Dolaze, zadovoljni su, ne slažu se baš uvek sa mnom, ali to je dobro, ja volim da se oni ne slažu, jer pokušavam da ih isprovociram da razmišljaju. Studiranje je dramatično drugačije od srednje škole i osnovne škole, zato što u osnovnoj školi i srednjoj školi moraju da uče neke činjenice, neke podatke, da ih posle reprodukuju. Na fakultetu bi trebali da počnu da uče da razmišljaju. Pa nema veze, ne moramo nas dvoje da se složimo oko svega toga, ali ako vidiš da ima neku liniju da razmišlja, da ima neku ideju, ispravit će on, doterat će on kasnije godinama, ali je bitno da pokaže da ima ideju, da ne bude baš ono što je u knjizi, pa čista reprodukcija. I onda kada dođe vreme ispita? Pa kada dođe vreme ispita, to je uglavnom završen posao, jer ja smatram da... Kakvi ste kad su ocene u pitanju? Pa, moram da priznam da se to, znaš, onako menja. Kao i sve u životu, prolazi kroz sinusoidu. Imao sam periode kad sam bio ekstremno darežljiv, pa onda ekstremno sam bio oštar, pa sam darežljiv, poštar. Znaš, to se malo menja i sa mojim odrastanjem, mojim shvatanjem šta ja u stvari njih treba da naučim i šta ja od njih treba da očekujem. To što ja njima nudim, to meni ne treba, ne treba mi da mi oni to ponove. Ako oni procene da im to što im ja nudim ne treba, ne treba da ga zapamte. Ako neće da to koristi, nemoj da opterećuje svoj hardver sa podacima koji mu nisu bitni. Ja to tako nekako gledam i trudim se. Imam tu mogućnost, imam tu slobodu da mogu da kažem da ću mu dati ocenu čak i ako ne znam da ću ga pustiti da prođe, jer on je procenio da mu to što mu ja pričam ne treba. A da li će mu trebati, to će videti kasnije, pa u veterini postoji ta kontinuirana edukacija. Doći će on ponovo kod mene da porazgovara sa mnom, da pita šta sam ja ono mislio kad sam rekao. A on misli da to baš nije najpametnije, pa da ga ja onda ubedim da kažem da vidi šta ti to treba da naučiš, a ne sad. Za sve one koji su zainteresovani, pansion u Boljevcima. Da, Šapa Inn. To je ono kao Holiday Inn, Days Inn, Ramada Inn, pa mi smo samo sad napravili Šapa Inn. Tako smo ga nazvali. www.sapainn.com. Lepo. Hvala što ste bili moji gost prijatelji. Naše emisije vas pozdravljaju i želim vam puno uspeha. Hvala što smo se upoznali. Savet mladim gledalcima koji žele put vašim putem, put veterine. Da, svakako mislim da je to profesija koja je, ajde kažem, u jednom trenutku tranzicije našeg društva malo skrajnuta, ali ja mislim da je to perspektivno. Ako mladi ljudi žele da se posvete poslu, biznisu, tom segmentu ljudske aktivnosti na pravi način, mislim da je to jedno od perspektivnijih zanimanja, čak i u ovakvoj našoj zemlji kakva je. Hvala lepo. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija Dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Tema po tema, gost po gost i ovo druženje polako privodimo kraju. Pratite nas i u repriznim terminima, u četvrtak i u subotu. Vašoj pažnji preporučujem knjige Natalije Mihajlović Hvatači snova, potom Srđana Vukajlovića Tri ratne godine i Davidovu knjigu Retki traži retke. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Gledajte nas i sledeće tačno 18. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.